Hoćete li vi te ljude okolo, zna se, ona je radila na nekoj mašini, zna se levo i desno, koliko je ljudi moglo da dođe u dodir sa njom, neki će se prijaviti, hoćete li vi nastaviti da se svi oni testiraju, da se smanji ta neka napetost? Treba razumjeti vaše radnike, vi stalno govorite o njima da su pravi heroji, da su pregrmili mnogo toga teškog. E sad im je ovo novi teret. Pa naravno, mi smo već nažalost imali iskustva koje se tiču COVID-a i virusa. Ja sam lično bio u izolaciji kao i većina nas zaposlenih u menadžmentu. Imali smo nažalost tu situaciju na samom početku kada je virus bio stvarno poguban za naše radnike. Ovdje se radi i za širom Srbije ljude. Radi se o nekom lakšem obliku bez neke teže kliničke slike, a naravno da se pridržavamo kao i do sada svih tih propisa i da će svi koji su biti u kontaktu naravno biti pregledani, izolovani i sve ostalo. Već smo krenuli u te procedure. Opet kažem, veoma mali broj ljudi koji je bio realno u kontaktu sa zaposlenom koja je zadnji put bila na poslu u toku prošle nedelje, ja mislim u sredu. Znači već je prošao duži vremenski period od tad i već smo tad detektovali koja su to lica koja su bila u kontaktu. U fabrici, u pogonima, atmosfera je radna, je li tako? Tako je, radimo punim kapacitetom. Juče smo imali produkciju obuće preko 6.000 pari, 6.400 pari. Tehnička guma koja ne radi uvek punim kapacitetom, u maju radi punim kapacitetom, a hemijski proizvodi spremaju izvoz za Elektroprivredu Bugarske, lepila koja će biti tamo isporučena sredinom meseca. Znači imamo jednu dobru sliku koju ne treba da kvari neka panika, jer nije mesto tu panici i apsolutno vesti ne odgovaraju slici koja je u našim fabrikama, naročito epidemiološkoj situaciji koja nije tako pogubna. Ja ne bih komentarisao za ceo grad, mada moje informacije i saznanja ovako od kolega koji su tu u gradu ne govore da je to tako strašna epidemiološka slika kao što su novinari preneli.